Ekipa detoksika je kao i obično vredna. Pored izveštaja iz Srpske prestonice, pripremili smo vam i one najintrigantnije upravo iz Crne Gore. Primorje je preko leta zakazano za naše poznate izvođače, a ovaj put ispred naše kamere je pevačica Zorija Pajić. Evo, danas sam malo umorna, ali divno sam kad vidim vodu, kad osjetim so iz mora, sve mi je lakše i sve može. Stigla sam prvi dan da izgorim, ali srećem imala sam odelo, tako da nije se to videlo. Muzikom se bavi od kako zna za sebe, pa nam je ispričala nešto više o tome. Ja se muzikom bavim od kad znam za sebe. Onda sam upisala klavir, pa sam upisala violinu, pa sam završila akademiju. A pevanje je nekako uvek bilo usputno, nešto što je usputno i nešto što se uvek podrazumevalo kod mene i porodice i prijatelji su uvek tražili od mene da ja pevam. Međutim, ja to nikada nisam shvatala ozbiljno sve do prošle godine, kada sam se odlučila da svoje pevanje podignem na jedan viši nivo. Počela sam da vežbam, počela sam da idem na časove, da se interesujem i onda sam se prijavila za takmičenje. I onda sam dobila želju da stvaram i sada stvaram svoju muziku i to mi je negde, eto, ukratko kako, šta je muzika za mene. Mama kaže da sam pre nego što sam propričala počela da pevam neku reklamu. Na noši. Jel tako, Sekice? Tako je. Pitali smo je i da li je očekivala da će ikada da dođe do ovog stadijuma kada je muzika u pitanju. Nisam. Uvek sam priželjkivala to, ali shvatam da uz rad i uz dobar marketing i uz dobru pripremu sve je moguće. Poznato je da joj je i jača polovina u svetu muzike. To je jedino što smo do sada znali, a Zorija nam je pojasnila i šta on tačno radi. Tako je, zajedno radimo na celom ovom projektu od pre godinu dana koji je počeo, projekat Zorija. On se bavi također muzikom, svira u orkestru, komponuje muziku, pravi aranžmane, edituje moje vlogove, jadan, puno posla. I eto, zajedno smo u tome. Ne, on ne želi da se snima, ne znam zašto. Ja mu kažem, baš si lep, on kaže, ali ne želim da se snimam, isto kao i moja sestra. Ali šta da radi, moram ja da se snimam kad oni neće. Hobio je snimanje vlogova, a evo i koji tip najviše voli da snima. Volim da snimam šta mi se dešava u životu, ovako svakodnevnicu, neka razmišljanja, probam nešto novo i tako. Pored mnogobrojnih obaveza koje joj trenutno ispunjavaju dane, zanimalo nas je da li potajno priželjkuje da se što pre ostvari u ulozi majke. Ne, nisam, ne planiram, kad se desi, desi se i to je to.